jutro i dobrodošli. Evo, prisjećamo se starih, dobrih hitova, hitova za sva vremena i nekako se trudimo da ovo pravo novembarsko jutro otpočnemo u dobrom raspoloženju, obzirom na to da je napolju oblačno, tmurno, pa je kišovito, da je sumaglica. Tako da iskreno se nadamo da će da vas ovo vreme neće na neki način poremetiti i da ćete uspeti da sebi popravite dan. Ajde da kažemo na samom početku koje su maksimalne dnevne temperature danas, nešto hladnije nego juče. Subotica, Novi Sad, Beograd, Kragujevac 11 stepeni, u Loznici 13, Užicu 11, Niš 10, Negotin i Sjenica 9, Vranje 10 i Priština 11 stepeni. Tako da malo se toplije obucite nego juče i budite strpljivi obzirom na to da nam je jesen već onako odavno počeo. To nekako uvek napominjem u našim emisijama, ali razgovaram sa ljudima pa znam kako vreme ume da utiče na njih. Ali da prelistamo na samom početku naše emisije dnevnu štampu. Naslovna strana Kurira izgleda ovako. Uvek vam da malo vremena da pogledate i vi sami naslove, da ne bude moja interpretacija konstantno, ali evo da prelistamo šta danas kaže Kurir. Dragan Kojić Keba naletao Audijem na tinejdžerku, to je centralna naslovna strana u Kuriru. Keba pregazio devojku na pešačkom prelazu, saslušan je u policiji. Dragan Kojić Keba za Kurir kaže ne želi da se javno želi da se javno izvini devojci, njenoj porodici, u velikom je šoku, a najvažnije je da je devojka dobro. Zatim, afera Rajski papiri, drma vladu Srbije, ministar gradio Putinov dvorac, Popović kaže radio sam po zakonu. Nastavlja se sukob Mrkonjić-Mihajlović, Mrka preti Zorani, on kaže sve ću reći policiji, neće im biti dobro. Zatim u Kraljevu proglašena epidemija malih boginja, zaražene majka i beba, šestomesečno dete je hitno prebačeno u bolnici. Kurir takođe piše o jednom stravičnom zločinu u Resavskoj ulici, o ubistvu pekara i bivšeg košarkaša kog je ubio najbolji prijatelj. I eto, Kurir prenosi i tu nemilu vest. Evo da malo i prelistamo i da vidimo šta danas piše Kurir. Kurir je osudio, tačnije ministar policije, osudio je napad na novinarku Kurira. Ministar Nebojša Stefanović poručio je da će MUP saslušati Nikolića i naglasio da se napadi na novinare neće tolerisati. Evo, svakako podrška Ljiljane Stanišić, našoj dragoj koleginici, stop nasilju. Ne samo nad ženama, ne samo u porodici, stop nasilju generalno. To je i poruka i Kurira i naše emisije. Zatim evo jedna interesantna tema, izmene i dopune zakona o saobraćaju. Ko odbije alkotest moraće da plati čak 1000 evra. Zakon koji je vlada predala Skupštini karakterisaće i strože kazne za nepoštovanje brzine, preticanje, korišćenje telefona tokom vožnje ili nevezivanje pojaseva kako na prednjem, tako i na zadnjem sedištu. 0,2 promila je dozvoljena količina alkohola u krvi. Dakle, ako odbijete alkotest, morat ćete da platite 1000 evra. E sada, da li će nas ove novčane kazne sprečiti, opomenuti, da li ćemo uspeti da predupredimo neke loše situacije koje se dešavaju pod dejstvom alkohola, vidjet ćemo. Vreme će svakako pokazati. Zatim, mladi i privreda, kako do uspešnog biznisa, ko prodaje med Kinezima, bit će bogat. Ovo je jedno novo zanimanje, jedno od najperspektivnijih poslova današnjice je posredovanje. Ono ne zahteva početni kapital i nema velikog rizika. Dakle, pravljanje meda je svakako novi uspešan biznis. O tome danas piše Kurir. Takođe, to su teme iz Crne hronike, ali ne bih da počinjemo dan takvim temama. Svakako vesti iz sporta, ali evo da pročitamo da je proglašena
epidemija morbila u Srbiji. Zaražena beba je hitno prebačena u Kragujevac. 95% ljudi je potrebno da bude vakcinisan u Srbiji da ne bi došlo do epidemije. Zatim evo ove teme u brojevima. 51 osoba je zaražena u Srbiji, 17 osoba zarazi, jedan oboleli, tri puta su male boginje zaraznije od velikih boginja, 8 puta su male boginje zaraznije od gripa i 43% dece je vakcinisano u Beogradu u prvih 9 meseci 2017. godine. Još jednom da se podsjetimo, ovako izgleda naslovna strana Kurira, a Blic danas piše o, kako oni rekoše, njihovoj pobedi, velika pobeda Blica, platna industrializacija, postalo je kultno dobro, Lubardina slika vraćena je državi, ministar kulture Vukosavljević posle serije tekstova u Blicu konačno je potvrdio da je slika koja je mesecima čamila u prašini Doma sindikata proglašena za kulturno dobro. Hoćemo pokažemo kako izgleda naslovna strana Blica. Evo ovako, zatim Blic piše da je Nikolić dobio pare u Moskvi. Znate i sami da se sastao sa Putinom, da su razgovarali čak 3 sata, a Blic kaže da Nikolić pravi novu stranku. Zatim, tema iz sporta. Blic i dalje piše o derbiju Partizana i Zvezde, junak derbija, Milko Bjelica. On kaže, kaznio sam greške Partizana. Policija u Kosovskoj Mitrovici istražuje incident u vrtiću. Vaspitačica ošamarila devojčicu. Eto i to se dešava i o tome danas piše Blic. Mnogo interesantnih, zanimljivih tema, korisnih saveta danas u Blicu, tako da nešto opširnije možete pročitati ukoliko, naravno, pribavite i dnevne novine Blic. Evo, ovako izgleda naslovna strana i da pogledamo šta danas piše danas. Zaokružena partijska kontrola nad državom, imenovanje Nebojše Stefanovića za koordinatora službi bezbednosti, dobro za Vučića, loše za građane, ocenjuju sagovornici. Danas, dakle, zaokružena partijska kontrola nad državom, Dragan Šutanovac kaže, nastavak politizacije službi bezbednosti koje su već okupirane kadrovima Srpske napredne stranke. Dobrica Veselinović kaže, imenovanje lažnog doktora iz Sava Male predstavlja još jedan korak ka totalnom zataškivanju pojedinih slučajeva. I Predrag Petrović kaže, logika policijskog posla i bezbednosti nije ista. Negativna iskustva iz takvog rešenja smo imali i u Hrvatskoj. Dakle, ovako izgleda naslovna strana dnevnog lista danas, a mi ćemo, poštovani gledalci, odmah nakon promoa da ugostimo primarius doktora Miroljuba Draškovića. Pričamo o proširenim venama. Tako da ukoliko imate bilo kakvo pitanje, možete nas kontaktirati na broj telefona 011-265-0485. Dakle, 011-265-0485. Pričamo da li možemo da predupredimo ovu bolest, bit će da ne, ali na koji način možemo da je usporimo, kako da se ponašamo i koje su neke metode kojima možemo da ublažimo sve te gobe. Dakle, eto, u prvih sat vremena emisije pričamo o proširenim venama, a vi nas pozovite na 011-265-0485. Gledamo promo pa nastavljamo dalje. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje. Moj prvi gost za danas primar je dr. Miroljub Drašković, specijalista opšte i vaskularne hirurgije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste, gospodine Draškoviću? Pa prilično dobro. Prilično dobro. Penzionist. Drago mi je da to čujem. Ali evo, ja sam već rekla da ćemo pričati o proširenim venama. Hajde na samom početku da objasnimo šta su to proširene vene zapravo. Za one koji ne znaju, da verujem da oni koji ih imaju i tekako znaju. Vi ste potpuno u pravu, 50% populacije, svetske populacije ima ovaj problem, nažalost. Tako da većina ljudi koje čak u ovoj zgradi i na zemaljskoj kugli znaju šta su proširene vene. Proširene vene su nepravilno izjugane, proširene vene, normalni krvni sudovi koji postoje na telu, koji se najčešće ispoljavaju na nogama. Jasno je zašto, zbog sila zemljene teže.
kao što i hemoroide nemaju životinje, tako i proširene vene nemaju životinje jer hodaju na četiri noge, znači sila zemljine teže. Je između ostalog i ovo nama, da ne kažem Darwin, mada je to sad već diskutabilno, ali proširene vene, znači nepravilno prošireni krvni sudovi vene na nogama, koje se najrazličitije mogu ispoljavati u vidu nekih cilindra, vrećice i tako. Oni poprime malo i neku drugačiju boju, tako da praktično, znači izmenjen zid vena na telu manifestuje oslabljen zid vena, vene poprimaju nepravilni oblik i to su jako vidljive promene, pogotovo na nogama, pogotovo na ženskim nogama zbog specifičnosti kože. Kod muških nogu malo i dlake nekada maskiraju kliničko ispoljavanje, ali u principu jedno nepravilno proširenje vena koje se najrazličitije može ispoljavati, govorim vizualno. A koji su uzroci nastanka proširenih vena? Mnogobrojni su uzroci, ja pomenuh u šali Darwina, ali u suštini najčešći razlog nastanka proširenih vena je nasledni faktor. Nasleđuje se slabost vezivnog tkiva zidova i tokom života dolazi do ispoljavanja slabosti tog zida, pa se vene postaju nepravilne, popušta zid vena. Nasledni faktor, znači, može da ide i u smislu nedostatka valvula, zalistaka u zidovima vena ili slabosti. Tako da, gotovo je sigurna pravilnost da ako majka ima proširene vene, teško će biti da i ćerka, odnosno neko dete, nema proširene vene, jer se nasleđuje slabost veziva. To je najčešći razlog. Neka zanimanja koja su skopčana sa dugim stajanjem, sa velikim naprezanjem, takođe dovode do ispoljavanja ovog, na primer, pekari, trgovci, a nažalost i hiruzi su jako skloni nastanku proširenih vena, zato što to dugo stajanje povećava pritisak na zidove, tako da venama u principu najmanje prija stajanje. Dobro. Najviše prija hodanje, a ležanje itekako rastarećuje zidove vena. Ima tu i drugih razloga, da pomenemo i neke hormonalne razloge. Naprimjer, pravilo je da žene u pubertetu, odnosno devojke u pubertetu, počinju već da ispoljavaju neke vidljive proširene vene na nogama, da se uočavaju proširene vene na nogama. Pravilo je da žena koja ima briljantne noge u menopauzi dolazi, doktore, ništa nisam imala od prošle godine, imam proširene vene. Ti hormonalni razlozi malo hoće da utiču na ispoljavanje slabosti zida vena. A trudnoća koja nije bolest, nego je normalno fiziološko stanje, i tekako se može u velikom procentu povezati sa početkom izraženijeg razvoja tog varikoznog sindroma, kako mi to zovemo, zato jednostavno pritisak materice, bebe na duboke vene, male karlice. Ako postoji nasledni faktor da su zidovi vena slabi i ovaj mehanički razvoj pritiska materice, duboke vene, male karlice, usporen tok, popuštanje. Ima tu još niz drugih razloga, na primjer upala vena, prolazna upala vena koja izmeni zalistke ili zidove, pa kasnije ti zalisci popuštaju i nastaje varikozni sindrom. Mnogo je tih razloga, ali ja bih akcent stavio na nasledni faktor. Nasledni faktor je dominantan. Ako sam vas dobro razumela, ne postoji šansa da izbegnemo pojavu proširenih vena ukoliko nam je to genetski predodređeno? Otprilike da ste 100% u pravu. Retko da mama ima proširene vene, a ima ćerke, da neka od ćerki, to je skoro nemoguća priča. Naravno da je moguće, sve je u prirodi moguće, ali kažem, taj faktor dominira i to je jednostavno pravilo koje mi uvijek pitamo ko ima vene, da li ima mama ili tate kad nam dođe mlada žena. Redko kad nećete dobiti pravila, čak onako ljuti to. Mama, tetke, uvijek je neko drugi. To ide po ženskoj liniji uglavnom? Pa dominantno po ženskoj, ali nasleđuje se i po muškoj liniji. Da, proširene vene mogu biti sa komplikacijama i bez komplikacija. Sada mislim da to možemo onako laički da vidimo golim okom, da postoje ljudi koji normalno funkcionišu, iako kažete da to vizualno ne deluje baš najlepše. A postoje i oni koji zaista imaju probleme i ne mogu normalno da funkcionišu. Naravno. Znači, sama činjenica, na početku smo rekli da više od 50% ljudi ove populacije se sreće sa problemima proširenih vena,
ukazuje da je jako veliki dijapazon, odnosno spektar ispoljavanja simptoma proširenih vena. Vi ste dobro to primetili da zaista postoje proširene vene bez komplikacije, odnosno ljudi nikada i ne obraćaju pažnju da imaju proširene vene. Mada i tu mogu da vam kažem, mnogo puta iz prakse, obično se radi o muškarcima u nekim godinama, kad već pod naletima svojih žena popuštaju muškarci, pa dođu na pregled na kraju i na lečenje proširenih vena, jer žene su po pravilu zabrinutije za sudbinu svojih partnera i nateraju, na primjer, da dođe da operiše vene. Mi operišemo vene i posle nekog vremena, znači posle par nedelja, kada prođe sve onaj postoperativni period, kažu: doktore, pa ja nisam ni znao šta sam nosio. Znači, hoću reći da mnogi ljudi se tako priviknu na sve to, da im deluje normalno, da nemaju nikakvih tegoba, i tek kad ih rešite ti problema posle nekog perioda, oni kažu: joj Bože, sasvim drugačije osjećam sada svoje noge. Imao sam, ja nisam ni znao da je to bila težina, nisam ni znao da su mi te noge bile teške, da su bile napete. No, znači, to su već pacijenti koji su imali neke simptome, ali ovo što pomenuh, težina, napetost u nogama, povremeno grčevi noću koji nisu tako retki, i odnosno koji se ispoljavaju posebno noću, su otprilike simptomi koji se javljaju kod proširenih vena, ali to su vene bez komplikacije. Dobro. Šta je ono komplikacije? Kad počinju da otiču noge, to su prvi simptomi komplikovanih vena. I to ide tako da u početku taj otok bude blag, kasnije izraženiji, ali ono što je karakteristično, taj otok vrlo lako ujutru nestane. Znači, mi se probudimo ujutru, otoka nema. Međutim, pošto je to progresivna bolest, a to sam zaboravio da vam kažem, to je jedna progresivna bolest koja svakim danom napreduje, digresije radi tamo na zapadu, gde se sve meri novcem. Ako pacijent pristane da mu se operišu vene do 35. godine, znači po preporuci, govorimo o Americi, čak i radiotalasima, znači metodama bez reza, verovatno ćemo o njima kasnije pričati, pacijent u operaciju dobije besplatno. Zato što su oni izračunali da je bolje da mu poklone jednu skupu operaciju nego da uđe u hroničnu vensku insuficijenciju. Tako da, eto, on kaže, ma na tom surovom zapadu gde se opet sve meri novcem, 2,5% nacionalnog budžeta za zdravstvo se troši na lečenje vena, što nije malo. Znači, u početku taj otok pada, kasnije taj otok se zadržava. Žena se probudi, ili muškarac, jedno češće žena ujutru i razočarana je, potkolenica je debela, otok nije pao. To su već komplikovane vene, tada već treba preuzimati hitno neke mere. I vremenom taj otok biva sve uporniji, sve izraženiji, koža počinje da se menja, počinje da menja boju, koža dole oko članka, počinje da menja boju. Zašto? Zbog zaostajanja vena u zidovima, zaostajanja vena, krvi u venama, onda eritrociti izlaze u tkivo. U eritrocitima tamo neko hemosiderina, faktora koji je bitan za transport kiseonika, i polako boja kože se menja od normalne do neke pepeljave, pa neke crvenkaste, a to je i tekako dobro mesto kad se tako izmeni kvalitet kože za nastanak dodate komplikacije, a to je ulceracija, rana rana na nozi. I to nije tako retko. Mogu vam reći da i po svim tim statistikama svetskim, pa i našim, mnogo ima pacijenata, odnosno ljudi koji šetaju ovim gradom koji imaju ranu na nozi. To, vi bi se iznenadili, sve to kad statistički kažete 1% ljudi na svetu ima ranu. Znači, hoda, radi, živi, a ima ranu na nogama. To statistički možda nije značajno, a na kraju krajeva baš i nije da nije. Nije za zanemarivanje. Nije za zanemarivanje. Znači, 100 ljudi koji živi i radi u ovom gradu, jedan mora da ima ranu koju vešto prikriva, ne leči ili leči, sasvim se jedno. Tako izgleda ta rana? To neka prilično vidljiva, otvorena? A jeste, to su sve sad simptomi koji se zavisnosti od stepena uznapredovali ste venske suficijencije. Rana može da bude veoma mala, tačkasta, pa verujte da čitava cirkumferencija, čitav obim potkolenice zna da bude u rani. Mi se uvijek bojimo tih takvih zapuštenih rana, jer kada je čitava cirkumferencija, obim
potkornice zahvaćene ranom, teško se tu može pomoći. Posle koliko vremena se zapravo ova bolest razvija? Da li je to u zavisnosti od toga koliko... Progresivne bolesti. Progresivne bolesti, nažalost, to je bolest koja se najčešće ispoljava prvi simptom između 20. i 40. godine, kada je čovek najsposobniji za život, odnosno za rad. Prvi simptomi se tada javljaju i ona ima svoju progresiju. Neverovatno, ali progresija bolesti je uvek prisutna. I odatle i ono što vam rekao sa početka priče, da jedna Amerika plaća, daje besplatno tu operaciju, samo da se prekine vrzino kolo. Zato što progresivno napreduje, simptomi su sve izraženi i pacijenti, odsustvo pacijenata zbog lečenja venske insuficijencije je toliko često i toliko postaje značajno, nemoguće je praktično jednu vensku ranu lečiti, a da pacijent radi. To su vrlo zahtevna previjanja, velika sredstva se troše. Ja nekada pacijentima malo i da ih naplašim, ali i boga mi realnosti, kad previjete jednu veliku ranu na nozi, vi potrošite materijala, ovog gaza, zavoja, otprilike koliko vam treba za jednu veliku operaciju vena, znači to je strašno. A zamislite, vi svakog dana ili svakog drugog dana zaradi previjanja bacate jedan materijal koji je ravan potrebi za jednu operaciju vena, kompletnu operaciju. E sad, koliko je to pogrešan put u razvoju, to je druga priča, naravno, ne treba dotle doći. Hoćemo, doktore, da vidimo pitanje naših gledalaca, da vidimo ko nam se javi ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Hoću da pohvalim samo vas, svoju emisiju. Hvala. I da pozdravim tebe, Tamara, i gosta. Hvala, najlepše. Imate li možda neko pitanje? Nemam. Nemate, samo ste zvali da pohvalite. Da, da pohvalim emisiju i da pozdravim tebe. Hvala, lepo. Nas gledate često? Da, gledam često. Evo, još jedan put. I da pozdravim još nekog. Hajde pozdravite. Kamermana koji vas snima, dok pričam. Kamermana koji snima? Da. Dobro, pozdravit ćemo Vladicu, nema problema. Hvala vam. Nije bilo pitanja, doktore, ali eto, hvala Bogu, neko zdrav se javi. Meni se čini da je ovde sve jasno, koliko sam ja shvatio. Dobro, vidjet ćemo. Sada se vratimo na neke prilično ozbiljnije teme. Da li se proširene vene javljaju kod dece? Pa teško je to reći, teško je to reći, to, ne, ne, znate šta, majka dovede dete, odnosno čerku, najčešće je to tako, ima proširenu venu na grudima. Dobro. Pubertet, rastu dojke, ne, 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 ja bi to, retko kada, ima, retko kad se to javlja, to su slučaje rezervisani za urođen nedostatak zalistaka u venama, tada se javlja, to je uobičajeno, ali to je stvarno retko i... Ne treba se vezivati za takve priče, ali ono što još jednom naglašavam, naravno, da sve ovo što pričamo ne treba da bude samo priča radi priče, nego da ljudi shvate da je problem vena, odnosno venske patologije, toliko izražen. Rekli smo da svaki drugi čovek na zemaljskoj kugli se sreće sa problemom vena i to posle 50. godine, verujte, podjednako, muškarci i žene. Pre 50. su kod žene izraženije, češće prisutnije vene, proširene vene, ali kod posle 50. godine po polovima nema nikakve razlike. Znači, ovo sve što pričamo je besmisleno ukoliko malo ne utičemo na svest, bar malo, svi koji slušaju, gledaju ili koji razmišljaju o tome, da je potrebno posvetiti neko vreme da se taj problem stavi na dnevni red rešavanja. Nema. Do proširene vene ništa ne donose dobro. Samo može vremenom da problemi i glavobolja zbog njih budu sve veći. Pravilo je da proširena vena ničemu ne služi dobro. Nekada, kad sam bio mlad hirurg i kada smo počeli da učimo tu hirurgiju, pravilo je bilo da se vene ne operišu pre, na primjer, 50. godine. Zamislite vi to koliko je bio pogrešan stav. Ako neko 20 godina živi s proširenim venama. Koliko je pogrešan stav bio i sada, naravno, veličina i medicini, valjda svake nauke u tome da se evoluira, da se menja. Pa koliko vidim i naši političari pričaju da je to dobro menjati stavove, evoluirati, sazrevati. A u medicini je posebno bitno prihvatati nove stavove. E sad, ja vam kažem iz svog aspekta. Pre 30 godina, kad sam počeo na Vojnomedicinskoj akademiji da
učim hirurgiju, da se bavim ovde tom hirurgijom, nismo operisali vene, jer smo te vene čuvali za operacije na srcu. I ti si to sad usvajao kao aksiomu, jer su te stari učitelji učili tome, autoriteti svakako, od kojih smo učili hirurgiju, ali dozvolite, i oni su imali prava na greške, odnosno i oni su nečije stavove usvajali. E sad ja sa ovog aspekta pitam sebe, odnosno mogu i njih da pitam, naravno sa mnogo, mnogo poštovanja, te proširene bolesne vene, čemu služe tih 20 godina ili 30 što ih nosiš na svojoj nozi? Nikada, pošto kasnije sam ja počeo da se bavim tom hirurgijom, bypass hirurgijom na nogama i sve te, nikada ti jednu bolesnu venu ne možeš da iskoristiš za graft, bilo gde, za premošćavanje, kao što ne možeš na nogama, tako ne možeš i na srcu. Prema tome, to je jedan stav koji se značajno promenio i mogu vam reći, nije samo stav u tom smislu u rešavanju funkcionalnih problema pacijenta evoluirao, da pacijenta reši tegoba. Mnogo se izmenio stav i u pogledu rešavanja estetskih problema vena. Ne možete više prenebregnuti činjenicu kada dođe devojka sa 20 godina i ima jednu proširenu venu koja je nasledila od mame, na primer, i koja, znate kako u tim godinama, svi smo prolazili te turbulentne periode hormona, pogotovo žene i estetika, to je smešano, to je zamešateljstvo teško, žena, lepota i hormoni. I sad ta devojka je fiksirana da je ta vena najveći problem u životu. I sad ti u današnje vreme interneta i metoda koje mogu to da reše bez jednog reza, vi objašnjavate devojci da to ne treba da radi. Ona je potpuno fiksirana da svi vide tu venu, da je to najveći njen. I sad ti nju treba da ubeđuješ da ne treba to da rešava. To je jedna laž. To se dosta evoluiralo. Naravno, ne treba raditi kompletnu operaciju vena, ali pomoći estetski. To je nešto što je danas... Razumete da vi ste moderan doktor, iako imate dovoljno iskustva tada, ali ste pre svega jedan mod. Ja vas potpuno podržavam. Verujem i mlade devojke koje su vas sada čule. Verujem da će se i tekako složiti sa vama. Za razliku devojaka, znate šta kažu žene? Šta? Za devojke, one misle da svi na plaži ili na svetu ispod te njene suknjice vide, odnosno na potkoljenici, ne gledaju niko u suknju i sve što treba, ne gledaju u tu venu. A ove iskusnije, udate žene, to kažu, da, sve je to tačno, ali to mene interesuje. I ja vidim. To je jedna iskusna laž. Ja mislim da je ovo prvo iskrenije. Sigurno. I ja mislim kao jedno žensko mišljenje. Da vidimo da li nam se javila žena ili muškarac ovoga jutra. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro i poštovanje. Javila vam se žena. Ne, poštovanje, kako ste? Poštovanje vama, dragoj voditeljki, i vaše gospođo doktor. Izvinite na glas, astmatičar na vetar, ubijem. Ja bih vas nešto najljubavnije zamolila. Ja sam pre 3 godine snimala vene u zemunskoj bolnici. Imam unutrašnje, nije drastični neki rezultati. Međutim, ja bih volila da mi odgovorite iskreno. Ako imam obstrukcijnu astmu, ako imam 2 stenta, ako imam reumatsku osteoporozu, spondilozu L4 i L5 i artrozu i probleme s debelim crevom, zašto kao pacijentu vređa me država ne može na 2 do 3 godine jednom da mi omogući hiperbaričnu komoru? Srećom da nemam gen naslednosti majke i bake spojnih vena, imam unutrašnje, nije alarmantno, ići ću na kontrolu ponovo, a ja ne mogu da sebi kao penzioner priuštim privatno hiperbaričnu komoru, 10 terapija je puta 10.000. A zašto hiperbarična komora? Da vam kažem, niz hroničnih bolesti kao mojih, sigurno da bi, kad sam ležala u Resavskoj, reumatski bolesnici nekih bolenja su odlazili u klinički hiperbaričnu komoru. Znači, hospitalizacijom se može doći. A kada ambulantno sve kontrole radite, onda vam vaskularni hirurg apsolutno vas momentalno odbije. Na 3 do 5 godina jedan pacijent je zaslužio 10 terapija hiperbarične komore. Ja bih vas molila za vaše mišljenje. Pa vi ste potpuno u pravu, ali ako kažete da vaskularni hirurg neće da vas pošalje, to naravno da niste u pravu. Nema ni jedan hirurg ništa protiv da bilo koga pošalje u barokomoru, to je jedna super stvar, to je moderna stvar, praktična stvar i
sem modernosti, sem svega ovo što smo rekli, to je jedna jako korisna stvar. Danas vam je... Čemu služete da objasnimo? Hiperbarična komora je, znači, evo da pojednostavimo, znači jedna komora, baš komora koja može biti individualna, znači mala, da samo jedna osoba, pa uđe u tu, pa do onih velikih, poput ovog vašeg studija, gde mogu 20-ak osoba da što sedi, što leži, teži bolesnici da sede, da leže, gde se uprizgava pod visokim pritiskom, unutra je kiseonik pod visokim pritiskom. To su, u atmosferama se meri i šta se događa? Događa se da vi udišete kiseonik koji je na enormnom pritisku. Tako udahnut vazduh sa tolikim zasićenjem kiseonika, naravno da odlazi u krv. I velika koncentracija kiseonika difuzijom krvnim sistemom odlazi svuda. Tako da sva ta lokalna žarišta što pacijentkinja priča, koja su vezana za nedostatak kiseonika, a naravno skoro svaka hronična bolest ima u osnovi malo i nedostatak krvi, odnosno kiseonika, takav tretman prija. Malo ima tih barokomora u zemlji Srbiji, ima nekoliko, da nisu to državne, to su privatne komore sa kojima je država potpisala ugovor, ima privatnih komora sa kojima država nije ili ne želi da potpiše ugovore, ima ova barokomora na Vojnomedicinskoj akademiji gde samo vojni osiguranici mogu doći na uput, ostali i plaćaju, ali u principu to je jedna terapeutska procedura koja je blagorodna. Ako vam kaže da u svetu se odlazi u barokomoru radi reanimacije, radi osveživanja organizma, nije to bez značaja, ima to osnov. Međutim, danas je takva situacija, nažalost, sva neka pravila, da ne kažem propisi, da ne kažem politika određuje da li će moći, ko će moći da odlazi. Tako da, pred par godina, dok sam još radio na Vojnomedicinskoj akademiji, dok sam posle toga otišao penziju, menjala su se ta pravila, odnosno zakoni, i postali su toliko rigorozni propisi da praktično pacijent, znači tome ima nekoliko godina, sigurno 4-5 godine, da praktično treba da toliko preduslova pacijent ispuni. Malte ne da ima gangrenu, da onda komisijski, konzilijarno se šalje na tretman u barokomoru. Da već dođe do ključne tačke, je li tako? Pa jeste, ja sad tu ne mogu, niko od nas, pogotovo hirurga, ne može da utiče na stav zvanične politike, medicinske politike. Verovatno oni znaju šta rade, možda nisu svesni, ali to je toliko, ja sad, pošto smo imali zaista puno kontakta na klinici za vaskularnu hirurgiju, Vojnomedicinske akademije sa ovom vrstom terapije, mogu reći da je to nešto što mnogo puta spasi život pacijentu. Govorimo o onim ekstremnim stvarima, teškim infekcijama, gde je život na ivici, ili ovamo ili onamo. Koliko puta smo ozbiljne probleme, pošto sam sa vaskularnom hirurgijom bavio, neke vaskularne stvari smo doveli do lečenja, izlečenja, samo zbog zahvaljujući jednom upornom tretmanu u uslovima povišenog pritiska kiseonika. To je neverovatno bitno. A zašto se pacijentima to češće i besplatno, odnosno na upunu? Neomoguće. To ja teško mogu da kažem. Da, pa kako onda da ljudima ne bude krivo? Nije lako ni nabaviti barokomoru, ni otvoriti centar. Dobro, to je jasno, čim ih ima toliko malo. Ne zato što je teško, nego postoje tu neke zakonske barijere, ali da mi to ostavimo onima koji se bavaju. Nekom drugom, ali onda razumem kada se gledalci nađu tako, naši gledalci nađu malo i povređeni i uvređeni, pa kažu, eto, postoji isključivo samo dobra volja da me neko pošalje tamo gde će mi biti bolje. Ne zavisi to od doktora. Ne zavisi od doktora. On ima tačno propisane uslove. Koga može, koga ne može. Da, to su tako zaoštrili da je to neverovatno. Dobro. Oni verovatno znaju zbog čega. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje, ko je sa nama? Aleksandar iz Sombora. Poštovanje, Aleksandre. Pa, da, pozdravljam profesora. Hvala. Nisam profesor. On svake godine ovako, što je stariji, sve bolje izgleda. Pa ja sam rekla modern doktor. Malo da ja njega pohvalim i na spoljni izgled. Mene je to sramota da slušam pored voditeljke. Pa dobro, profesore, ja vas znam još dok ste radili
bio sam pacijent i tako dalje na vašoj klinici, operisao sam vene pre 10-15 godina i međutim šta mi sad pojavlja problem, s obzirom da sam malo i sa kilažom napredovo od tada, imam ponovo bolove u toj desnoj potkolenici, odnosno u listu. Ujutru kad ustanem normalno, noga normalno, da kažem što mršava, u toku dana kad malo se krećem, sedim, hodam, dosta onako se potekne, odnosno imam bolove i u ležećem stavu i kad ležim, a i kad, i kad sedim. E sad, pošto sam ja to operisao, da li znači da sam ja sa venama završio ili možda treba još, da li se pojavljuje to da mora duplo da se operiše, da čovjek posle određenih broja godina, ako se nešto iskomplikuje, treba ponovo da operiše te vene. Posebno s aspekta, sumnjam, da mi kažete, postoji li mogućnost tromba, da tromb krene iz tih vena i da se završi negdje na srcu ili nekim vitalnim delovima organizma. Hvala vam, Aleksandar, što ste se javili. Odlične teme je otvorio Aleksandar. Ajmo za početak od težine, doktore. Da li težina može da utiče? Kako ne može? Da, jel? Kako ne može? Prvo, pacijent treba da uradi nešto što malo i od njega zavisi. A onda treba Aleksandar već da se pozabavi nekom i dijagnostikom. Šta hoću da kažem, to je dosta vremena prošlo od operacije. Desilo se to da je dobio značajno na težini s jedne strane. S druge strane, potpuno je potrebno da se napravi novo snimanje tih vena, kako dubokih, tako i površnih, ali ne samo vena, nego i arterija. Ovo pacijent što kaže simptome, da ima bolove u miru, bolove kod hoda, može da ukazuje i na problem sa arterijama, arterijskom patologijom, takozvane klaudikacije, ali kažem, najbolji je nalaz onaj koji to isključi. Znači, hoću reći da je sve ovo priča radi priče dok se ne napravi jedan Doppler, dodatna dijagnostika da se vidi kakvi su protoci arterije, odnosno kakvi su protoci kroz vene. Pitanje pacijenta da li se može javiti naknadno problem, naravno da se može javiti. Mi rešavamo proširene bolesne vene, tokom života znaju nekada se prošire i neke druge vene, tako da nije to ni uobičajeno da se naknadno nešto treba da se dorađuje, ali u principu treba samo znati o kakvoj vrsti patologije se radi. Jedan valjani Doppler bi Aleksandru, naravno i lekaru koji ga bude gledao, značajno popravio saznanje o kakvoj vrsti se problema radi. Tromb je česta priča, ono česta priča na terenu varikoziteta, odnosno proširenih vena. Naravno da se dešava da se retko kad, ređe se dešava da iz površnih vena tromb se pokrene. Mnogo je češće priča iz dubokih vena, jer preko dubokih vena tromb odlazi u desno srce i srce ga direktno ubrizgava u pluća i to su te plućne tromboembolije koje su uvek diskutabilne kako će se završiti. Tako da treba, eto, to je još jedan razlog od čega treba biti pametan kada su u pitanju vene i rešavanje venske patologije. Dakle, ne treba ništa da prepuštamo slučajima, da čini mi se, doktore, sad vi mi ispravite ako grešim toliko, evo 21. vek, sve nam je toliko dostupno. Imamo zaista mnogo klinika na kojima možemo da prekontrolišemo naše zdravlje, da predupredimo neke neprijatne situacije i dalje sami sebi dajemo dijagnoze. Pa nije mi ništa, pa pogleda, pa malo pipne, pa evo boli, pa proći će, pa moj komši ovako, moju komšinicu, ne, se to dešava i dalje. A to je posebna priča, kako da ne? Posebna priča, dođe vam, na primjer, pacijentkinja da sa tako groznim venama, da sam znao, nisam razmišljao, ja sam kriv, mogu se neke slike da ponesem, da vidite i kaže, neću da operišem vene zato što mi je komšinica rekla da se vraća. E, dobro. Pozdravite komšinicu. Da, pozdravite i dobro. I sada vi kad... U stvari, u suštini je strah. Strah od svega. Ima u osnovi, a u osnovi straha bude nekad i malo neznanja, da ne kažem neprosvećenosti, pa sve kad se sabere, onda je lakše da je neko drugi kriv. To može biti i komšinica, to može biti i moja mama koja je operisala vene pa se ponovo javile. To može biti u suštini, eto, neki doktor, bila sam kod doktora, on mi nije rekao. I tako kad krenete, vidjet ćete da svi ti pacijenti
koji dožive različite faze venske bolesti i na kraju su primorani da operišu, da su prošli tu šumu gde je uvek neko drugi bio kriv, rekao im ovo, ono, u suštini uvek pacijent uvek može da nađe nekoga ko će mu reći da to ne treba da radi. E, to pokazuje slabost, a u principu to je malo i u ljudskoj glavi, pogotovo kada prosvećenost na raznoraznim televizijama, odnosno medijima, odnosno školi, ja mislim da škola treba da da prve signale i informacije o svemu tome, da ne znam, da ne budem previše opštar, ali učimo koje kakve gluposti, dečice znaju sve fudbalske svetske timove, sve raznorazne pevače, pevačice, realitija. Niko, ja nisam video na televizijama da postoji bilo kojoj televiziji, bilo kojim novinama da postoji neka stalna rubrika, da se priča o najčešćim bolestima. To ste potpuno u pravu. A ima toliko sestara, lekara, koji su na kraju krajeva i bez posla. A toliko oni koji bi samo, koji bi sa toliko volje, na primjer, pričali o tome ili pisali. A šta fali, na primjer, u bilo kojoj osnovnoj školi da jednom nedeljno neki doktor obiđe tu dečicu da im priča prema uzrastu, ja ne mislim sad prvacima da treba pričati o venama, ali u prvom razredu gimnazije ili srednje škole svakako treba pričati. Važi to i za neke druge, na primjer, kulture, saobraćajna kultura, ali ovo što nas glava boli, ja to nisam sreo, imao im i ja svoju decu, imam i unuka, ne vidim ja da neko tu se bavi ovom vrstom priče o kojoj vi i ja danas pokušavamo da pričam. Jasno, da. Imamo i problem seksualnog vaspitanja o kom se toliko govori i toliko se apeluje da se nešto po tom pitanju uradi, onda nam je posle na naslovnim stranama devojka koja je zatrudnila sa 9 godina ili 13, koliko već beše. Pa nam je đavo kriv, je li tako? Sve je to isto priča. Imamo neko na telefonskoj vezi, pa ćemo malo o lečenju, ali ostaćete sa mnom posle vesti, jel može? Unapred da se dogovorim. Pa može. Može, malo da. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje. Pozdrav vama i doktoru. Hvala. Sad bi imao pitanje. Ja imam 54 godine i ove godine sam dobio vene proširene. Tu listu naduvena mi je pod kolenica već 2-3 meseca. Bio sam već 2 puta kod, mislim da je predogmatis doktor na Dedinju, tamo na vaskularnom. Rađen mi je 2 put Doppler. I rezultat, kako se zove, dijagnoza je pa trombozu i neproširne vene. On mi je rekao da nije alarmantno, a meni je noga naduvena, evo sad sledeću sredu idem ponovo na kontrolu. Dao mi je da primam fraksiparin i avarikon, ove, ne tablete, nego kako se zove, kapsule. Eto. Kakve su duboke vene, nisam svakao. Da, kaže da su duboke. A zapušene duboke? Pa da. A, to, da. Ali meni je noga naduvena već ni od tih injekcija i od ovoga vakzikona ne spada nadutost. Baš je naduvena i noću i danju. Imate trombozu dubokih vena. Da. Nemojte očekivati, sigurno dr. Matić vam neće indikovati operaciju površnih vena, nego će jedno dugotrajno lečenje tromboze dubokih vena sprovesti. Fraksiparin je samo jedan deo terapije koju će on sprovesti. Kad imate zapušene duboke vene, površne vene, sve moraju nabreknu zato što je to jedini put drenaže. Kakve god da su površne vene, ne treba ih dirati kad su duboke vene zapušene. I bolesne su dobre jer vode krv ka srcu. Lečenje tromboze dubokih vena je jedan proces koji u osnovi ima strpljenje. I ništa, i strpljenje i upornost. Znači, budite sigurni da će mnogo meseci pa i godina, a možda i doživotno, da se lečite od tromboze dubokih vena. Između ostalog, to je on s početka priče, ne treba doći dotle da neke terapije, neke komplikacije znaju da imaju baš ovakav efekt. Neću vam sigurno indikovati operaciju vena, zato što vi imate sigurno nekoliko meseci da primate neke lekove, a možda i doživotno. Tako vas apelujem, dobri su to lekari, sa velikim iskustvom, budite strpljivi i samo strpljenje leči trombozu dubokih vena. Da, doktore, evo da popričamo, počeli smo zapravo priču o samom lečenju. Najveći deo pacijenata
leči se u našoj zemlji, govorimo o Srbiji, leči se na jedan način, koji baš i nije nešto popularno sada u 21. veku u današnje vreme, ali prosto nemamo neke druge opcije, zar ne? Vi ste na melema ili ima melema. Vidite vi kakvi sve melema ima to. Znate, kad bi čovjek možda i notirao sve to, zaista to je toliko izbjegavanje, odnosno traženje krivina. U osnovi svakog čoveka je strah. To nema razloga. I muškarci su mnogo gori, odmah da kažem. Nije to meni teško da kažem, počeo od sebe pa nadalje. To ste rekli i za one hemoroide kad ste pričali o njima. Da, počeo od mene pa nadalje, ali u osnovi svega strah, posebno kod muškaraca. Strah od onoga šta će biti. Žene imaju tu dozu estetike, pa to malo ubrzava stvar da donošenje odluke da se rešava. Kod muškaraca najčešće estetika, ma nije to, doktore, bitno i tako. To je izbjegavanje. Jedno što, znači, u osnovi čoveka je strah, to sam rekao. S druge strane, verite i kad pacijent ode kod doktora. Taj doktor mora da poznaje i etiologiju i nastanka varikoznog sindroma, proširenih vena. Mora da zna modus komplikacije, načina lečenja, da osjeti trenutak kada on više nije u njegovoj nadležnosti i u njegovoj mogućnosti, da uputi pacijenta tamo gdje će moći da mu se adekvatno pomogne. Ja moram reći da to je taj kućni lekar, porodični, koji se negde u ovoj zemlji proteklih decenija ili u prošlom veku izgubio, koji tesno sarađuje sa porodicom, koji zna kad se i to dete rodilo. Sve je lakše ako vi u nekoga verujete. Mi nemamo više. Ovaj pacijent naš je mučenik. On ne može da zakaže pregled kod lekara u domu zdravlja, jer sad je neka elektronika na dnevnom redu. Znači, izgubio se i taj neposredni kontakt. Znači, ne želim sve da krivim pacijente pod navodnicama, strah u njihovim glavama, ali stvarno ima mnogo tih administrativnih prepreka. Taj lekar mora da zna gde da ga pošalje. Ako on ne vlada tom patologijom, on će moći samo da napiše u 99% slučaja uput za negde. A gde će taj mučenik posle sistema slaloma, zakazivanja, šaltera doći, pitaj Boga. I naiđe još na nekog hirurga koji se dominantno ne bavi tom patologijom, on je u problemu. Tako da ne možem... Zašto ne reći istinu? Dobro. Većina pacijenata ne može da plati privatni pregled, a pogotovo da plati operaciju vena. I to je notorna istina. Je to preskupo? Pa, kako se uzme za otprilike cene su oko 1000 do 1500 evra. Zavisnosti od metode koji se leči. Pa i više, ali to su najčešće opcije. Govorimo o privatnim operacijama. Nekim bolnicama državnim se vene ne operišu. Jednostavno, prevedeno je to pod sistem estetske operacije. I sad vi, kako tu barijeru prevazići? Neko je donao odluku da je operacija vena estetska procedura i to se ne operiše na uput. Zamislite taj problem. Kako ga rešiti? Ne rešivo. Pa ne rešivo, da. Ali dobro, evo, doktore, samo bih voljela da se malo vratimo na priču o melemima. Da li oni mogu da nam pomognu u prošire i bokvice i ne znam šta već? Pa, ja se uvek šalim i kažem to više leši dušu nego telo. Ali svakako da mogu malo da rasterete oblozi, melemi, mogu malo da ublažete gobe, da smanje napetost. Malo ima tih melema sa nekim sastojcima koji hlade. Tako da to je ono što u principu prija, ali naravno ne leči. Lečenje početnih faza proširenih vena zahteva jedan pristup u smislu nošenja elastičnih čarapa ili zavoja. Danas ima toliko finih tih čarapa od različitih proizvođača. Nažalost, ima i u Srbiji dobrih proizvođača. Niko za njih ne zna, nikom ne bada pamet da nivine čarape propisuje. Niti pacijent može, niti doktor može da ima upliv u to koje će čarape, ali znam sasvim sigurno da te nivine čarape su kvalitetne, bar ono što sam ja video. Ima toliko tih svetskih firmi, Sigvaris, Bauerfein i tako da. Te čarape se ne razlikuju sada od najlepših
onih čarapa koje žene nosi. Kažemo normalnih čarapa, da. Zaista, i boje možete da birate. To su te čarape koje bi i tekako bile korisne u tim početnim fazama proširenih vena uz neke lekove. Doktor, evo, samo ćemo pogledati najvažnije vesti, onda ćemo da nastavimo priču o lečenju, da konačno damo jedan dobar odgovor i da malo rasteretimo gledalce po tom pitanju, da zaista postoji rešenje. Da. Poštovani gledalci, kao što rekoh, pravo je vreme za najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.